Da, dobro ste videli naslov. Veza bez intimnih odnosa. Ali poslušajte, makar malo, vidjet ćete da se radi o zapravo veoma dobroj i korisnoj praksi da budete bez intimnih odnosa. I naravno, uvek kažem, ovaj video namenjen je onima koji žele ozbiljnu, pravu, duboku, kvalitetnu vezu, a ne one površne hopa-cupa varijante. Vi samo motajte dalje na neki drugi video za vas. Dakle, zašto predlažem vezu, odnos, upoznavanje bez intimnih odnosa? Dakle, radi se na upoznavanju i tek izgradnji odnosa. Znamo da zaljubljenost traje 7-8 meseci, recimo. Neka bude tako, otprilike tako kaže teorija. Kada radi onaj koktel hormona, kada nam je sve novo, kada možda projektujemo i idealizujemo da se tu radi o savršenoj osobi za nas i pitamo se gde je do sada bila. I taj jedan koktelčić hormona nas tera da mi učestalo budemo fizički intimni i da prosto žmurimo ili ne vidimo, budemo slepi na mnogo važnih stvari o tome kakav je neko zaista, kakav mu je karakter, kakav je kad se svađa, koliko se zapravo on trudi oko nas ili se samo trudi oko naših intimnih odnosa, što je veoma važno. Dakle, staviti veto, odnosno zabranu na intimne odnose, zamislite 7-8 meseci. I to lepo oboje se složite, i muškarac i žena. Zamislite koliko bi bilo manje razvoda, koliko manje nesrećne dece, koliko manje tih hopa-cupa varijanti koje bi trajale jedanput, 2 puta, pa i neka, eto, nekoliko meseci. Za mene totalni promašaj, bar sada mislim tako u ovim zrelijim godinama. Upoznavati se, putovati, izlaziti, graditi prijateljstvo, a svu ovu fizičku privlačnost, naravno biti zahvalan na njoj što je osjećamo, što postoji, i odložiti je kada se koktel hormona ama baš smiri i kada onako racio dođe u neku ravnotežu sa tim emocijama i kada racio da zeleno svetlo i kaže da, ovo je osoba koja vredi i koja je meč baš sa nama. Jeste spremni na takav jedan eksperiment? Javljajte, pišite. Možda već neko ima ko je prošao kroz takav eksperiment i vrede nam vaše iskustva. Pozdrav!